Na ovoj mašini 22-godišnji Stefan Jurković počinje proces proizvodnje čuvenih hranilica za bebe. On je zadužen za početne poslove obrade drveta. Obrađivali smo ivice da ne bi došlo do povređivanja na oštroj ivici. U susednoj prostoriji njegov otac Milorad, poznati kao stolar Mile, priprema alat kojim pravi hranilice za decu. Pravimo ojačanje nosećeg dela sedalice. Iz ove radionice je pre 8 godina stolar Mile na društvenim mrežama objavio da poklanja prvu hranilicu za bebe. I namera je bilo da napravim neki, aj kažem, desetak stolica, nikada nisam ni sanjao da će mu doći do ove cifre. To je napravilo toliki bum da ono, Facebook mu se bio u nekom momentu i srušio, pa smo morali da vraćamo i tako sve po redu. Uz još nekoliko preciznih stolarskih rezova mašinama, udarca čekićem i provere stabilnosti, hranilica dobija svoj oblik. Ovo bi bio prilike kraj, 2580. Treća stolica koja je gotova. I ova stolica, kao i sve prethodne, unaprijed je rezervisana. Mali uslov ipak postoji. Poseban uslov je kada poklonimo tu stolicu, znači obavezno kažemo da stolicu moraju da proslede dalje ili ako ne znaju nikoga, da nama vrate, kod nas je uvek red, uvek se čeka i uvek znamo kome treba. O humanitarnom radu stolara Mileta daleko se čuje. Mileta na društvenim mrežama prati više od 100.000 ljudi, a tu često organizuje pomoć za one kojima je potrebna. Đorđe Kostić, Al Jazeera, Fruška Gora.